Zdravo ljudi, danas igramo Minecraft. Pa i što mi se desilo sa kućom? Gospodin. Nego, danas igramo Minecraft. Ljudi, kao što vidite, ovdje imamo sve što radi. Zaznam se, ovdje mi je bazen. A, čekaj. Ova mi je kao krov. I enderport. Netherport, pardon. I danas ćemo ići u Nether portal. Družu me, ne znam to. Znači vam uvijem. Evo se ne znam svijetu. Znači, evo se ne znam svijetu. I... Znači, ne znam što se posljedno moram ugraditi. Ej, da pravimo da se... Čemu se ti ovdje bigme ne vidimo? I pobeži mi je. A ne! Znači ljudi, ja sam ladno prošla kroz vratu. Beži mi je. Dobro. Ladno sam prošla. A sad mi je zašla na drugi portal. Pozi, i ja znam. Ja znam probavljam ovo mesto. Ljudi, samo mi je žao što sam izgubio 5 pratioca, nadam se da ću se vratiti. Zato, like, share, subscribe. Sad imam 20, ne 25. Sorry mi ljudi, brate, ali šta da se radi. Vidi, gladna sam, ja sam za... Sluši mene, ja sam bukvalno rekao gladan sam. Gladan sam. U Minecraftu gladan. A nisam pa na hranu. Užu gospodinu. Ništa. Vidite koliko ja teču nima Nether portala. Bilo bi dosadno nešto da radim kad sam radio Nether portala. Ja sam majster u tome, mislim da ono. Pravim dosta. Evo. Stigok smo. Ode! Neću da izađem. Dobar. E, sad vam pogledam drugu kuću. Ovo je malo luda, a prvo uzmem da jedem. Da, te što sam... Jok. Nadam li mi gledati. Jako je otrovana. A nije. Mene što ako je otrovana. Mogu se mi gore. Znači prvi sprat, drugi sprat, treći sprat i terasa. Četvrti sprat. I ovdje samo da penjemo. Idemo gore. A fuck. Šta ne mogu da se popijem? Šta je meni psihično? Evo ga. Brate, što me smaraj. Ja sam ovo, fuck! Znači, tu mi jauče zombi! Aha! Pa nećemo mi to tako da dozvolimo. Sad da skočim, pa šta mi Bog da. Evo ga, preživa sam. Ej, jaje sam dobio. Ljudi... To je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. A mi se gledamo nakon drugog. Čim je ubio mene zombije. Ovo, opet sam gladan. Ćao.